Kvanđu, onda lava. E, ajde sad mi da krenemo sa prvim pitanja, pa onda ćemo posle da vidimo jednu anketicu. Birana će da nam kaže, da li se sjećaš kada si zvanično počela da pevaš? 6. aprila 1980... Prve. Sigurno. Kako da ne, pa ja mislim da je... A ja mislim. 1979. sam upisala turizam na PMF-u ovde u Beogradu. Znači, 80. sam odlučila da neću završiti, da od toga hleba nema. I onda sam odlučila da ću morati ipak nešto da radim, pošto ne studiram, šta da radim. Znači, to je bilo 1980. 80. ili 81. 1980. 80. Jedla, mislim, Tito umro, onda niko nije pevao. Pa, te godine, baš kad sam ja došla u orkestar, predsednik je umro, pa smo mi napravili normalno, nismo radili. I pevala si? Ne, nisam pevala tada. Sad zapisuju i tamo tada u Zupu. Niko nije pevala. Pevala dok je naš drug. Maršal, najveći sin naših naroda i narodnosti. Za Anu, pitanje, dakle, ti si htela da budeš turistički radnik, je li tako? Pa ja sam htela da, htela da upišem medicinu. Da budeš doktor, a? Pa da budem lekar, volela sam, jednostavno mi se ta profesija dopadala, volela sam da bavim nekim humanim poslom, nešto što, jednostavno mi se ta profesija dopadala, međutim, porodična finansijska situacija u kojoj smo se mi tada nalazili, pošto je te godine stvarno objavljena ekonomska kriza, i pošto je i moj brat studirao tada u Tuzli, ja sam došla u Beograd, radio je samo otac, imali smo jednu platu, jedna klasična radnička porodica sa jednom malom platom. Meni je bilo zaista teško nekih 6 meseci i ja sam pokušala da studiram i za svo to vreme, mislim da je to bio najteži period jednostavno u mom životu. I zato uvek sada kad razmišljam o deci koja treba sada da završe recimo srednju školu i od tog trenutka kada treba da odluče šta će, kojom će se oni profesijom baviti jednog dana u svom životu. Ja mislim da je to jedan od najtežih trenutaka u životu omladine, jer sve ono što poželiš, čak i ako završiš taj fakultet, mislim da 50% ljudi koji se edukuju, obrazuju za jednu vrstu posla, oni se preorijentišu život ih jednostavno ili sudbina ili neki drugi tokovi ili ekonomska, politička situacija, ne znam, nije utiču na to da jednoga dana promenite. Ja sam htela se bavim pevanjem da bi imala novac da bi mogla da studiram. Međutim, kroz, toliko sam bila angažovana u tom poslu i toliko sam učila i toliko sam radila da jednostavno batalila sam taj fakultet. A tad smo već shvatili da, ja sam već shvatila da svi obrazovani ljudi, bar tog perioda, iz tog perioda, nisu mogli od intelektualci, niko nije mogao da jednostavno živi od svoje plate. I onda sam digla ruke od tog fakulteta, pravo da vam kažem, ja nemam za čim da žalim. Pa do, pa i sad mnogi autobuse, tramvaje, voze inženjeri, lekari, tako dalje.